vređanja, podmetanja, pretnje na društvenim mrežama, targetovanja, to su neke od stvari sa kojima živimo godinama već. Prosto, kada radite u lokalu i kada ste nezavisni mediji, onda se, nažalost, naviknete na nekakve takve stvari i doživljavate ih kao deo posla, iako to nikako ne bi smelo da se dešava. Međutim, ono što je najozbiljnija pretnja ipak, sem te opasnosti da neko može da vas sretne na ulici, potaknut onim što neko piše na Facebooku, a taj neko može recimo da preti da vas treba zapaliti u redakciji zajedno sa zgradom u kojoj ste zato što mu se ne dopada neko vaše pitanje, jeste činjenica da je na delu finansijsko iscrpljivanje. Znači, ako ste mediji koji radi u lokalu i koji nije pod kontrolom vlasti, svakako ćete imati vrlo ozbiljne probleme na konkursima za sufinansiranje javnog interesa u medijskim sadržajima, jer prosto ili nećete da prolazite, vaši projekti neće da prolaze, ili će dobijati značajno manje novca. Ono što mislim da se ne shvata dovoljno i u Beogradu jeste da su malobrojni lokalni nezavisni mediji bukvalno na izdisaju i ako se neko ozbiljno ne pobrine za to da bar dobiju korektne projekte od kojih će realizovati svoje medijske sadržaje, pitanje je koliko će još moći da opstanu, a onda se postavlja pitanje ko će da informiše građane u lokalu.